Bilo je to davno, jako davno, kada je živio biskup Nikola. Sveti Nikola je bio zaštitnik djece. Jako je volio djecu i nosio im darove. Naša priča počinje jedne noći na Svetoga Nikolu, kada je počeo padati snijeg. U maloj kućici na kraju sela živio je dječak sa svojom majkom. Dali su mu ime Aksel. A on je bio vragolasti dječak. Joj, Aksel, opet si me preplašio. Na Svetog Nikolu darove dobivaju dobra djeca, a Aksel je bio jako zločest. Nikada nije slušao svoju mamu i stalno je radio nepodopštine. Kad je mama kuhala, nije htio jesti ručak. Volio je jesti samo slatkiše. Sine moj, prestani s nepodopštinama. Poštuj svoju mamu. Sveti Nikola, molim te, pomozi mi da moj dječak postane dobar dječak. Molim te. To su babske priče. Ja tog Nikolu povučem za bradu. Aksel, Aksel, zašto brineš svoju majku? Ja nosim darove za dobru djecu, ali za tebe darova nema. Briga me za tvoje darove, ti smiješni stari bradonjo. Gle kako izgledaš u toj ženskoj suknji. Sveti Nikola nije znao što da radi sa tako nevaljalim dječakom i pozvao je pomoć sa neba. Nebesa su mu poslala anđela da ga nauči dobroti. Ne. No, Akselu to nije nimalo pomoglo. Tada se zemlja otvorila. Plači, dobra ženo, sve će biti u redu. Dobro će se završiti, vidjet ćeš, ne plači. Evo ga. Ja sam Krampus, ima da budeš poslušan ili ćeš završiti u kotlu. Ajde, radi. Brže čisti to, brže! Vrijeme je za jelo. Kako je fino! Aksel, sigurno si jako gladan. Sjećaš li se kada ti je mamica skuhala najdraže jelo, a ti nisi htio jesti? E sada nema jela za takve dječake. Akselova majka se jako zabrinula i zamolila Svetog Nikolu za pomoć. Ne boj se, dobra ženo, vrati se kući. Mamice moja najdraža, žao mi je što sam bio zločest, molim te, oprosti mi. Ah, majčinoj sreći nije bilo kraja. I na cijelome svijetu nije bilo tako dobrog dječaka kao što je bio Aksel.